Barija, evo sad udarac laktom, snažan pritisak. Vidim, stavlja se koristi. Da, i nekorektno stavlja ruku na lice, na nos, na usta. To se negde radi, ali to je siva zona MMA-a, što bi rekli. Opet mu zauzima leđa, što nije dobro. Ne sviđa mi se ovo uopšte. I ponovo pokušava neki choke. Ide sad ovo je sad opasno. I kraj! Da vidimo da li Basa može da se izvuče iz ove nezgodne situacije. Čvrsto ga pozicionira Barija, evo sad udarac laktom, snažan pritisak. Vidim, stavlja se koristi. Da, i nekorektno stavlja ruku na lice, na nos, na usta. To se negde radi, ali to je siva zona MMA-a, što bi rekli. Opet mu zauzima leđa, što nije dobro. Ne sviđa mi se ovo uopšte. I ponovo pokušava neki choke. Ide sad ovo je sad opasno. I kraj!